Mladić ima 19 godina, treba da polaže vozački ispit, a ne zna da čita. Najpre su me obuzele različite emocije, empatija prema majici koja me zove. Nisam mogla da se opasuljim od pomešanih osjećanja. Stručnjaka, učiteljice, profesora u srednjoj školi, u osnovnoj školi. A onda sam se trgla i rekla sebi, čekaj Snežana, ti ovu situaciju treba da rešiš. I zaista ja ću situaciju rešiti, ali ovaj video snimam zbog roditelja koji su na putu da budu u sličnoj situaciji. Apelujem na roditelje da stvari ne odlažu, da slična pitanja rešavaju najpre testiranjem deteta. Zašto dete ne može da nauči da čita? Da ne veruju mnogo onima koji im govore neka samo vežba, neka samo vežba. A dete čita uporno slovo po slovo i ne može da vežba ako nije prethodno naučilo da čita. Nemojte sebe dovesti u situaciju da dete treba da polaže vozački ispit, a da ne zna da čita. Mladić ima 19 godina, treba da polaže vozački ispit, a ne zna da čita. Najpre su me obuzele različite emocije, empatija prema majici koja me zove. Nisam mogla da se opasuljim od pomešanih osjećanja. Stručnjaka, učiteljice, profesora u srednjoj školi, u osnovnoj školi. A onda sam se trgla i rekla sebi, čekaj Snežana, ti ovu situaciju treba da rešiš. I zaista ja ću situaciju rešiti, ali ovaj video snimam zbog roditelja koji su na putu da budu u sličnoj situaciji. Apelujem na roditelje da stvari ne odlažu, da slična pitanja rešavaju najpre testiranjem deteta. Zašto dete ne može da nauči da čita? Da ne veruju mnogo onima koji im govore neka samo vežba, neka samo vežba. A dete čita uporno slovo po slovo i ne može da vežba ako nije prethodno naučilo da čita. Nemojte sebe dovesti u situaciju da dete treba da polaže vozački ispit, a da ne zna da čita.